U svom radu Savet za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova veliku pažnju posvećuje bezbednosti dece i zato je raspisan novi javni poziv za dodelu besplatnih autosedišta za decu rođenu od oktobra prošle do 31. marta ove godine. Procedura je jednostavna, objašnjava Jelena Pešić, sekretar Saveta i koordinator za saradnju sa Agencijom za bezbednost saobraćaja. Ništa nismo menjali, svaki put je isto. To je kopija izvoda iz matične knjige rođenih za dete i očitana lična karta ili kopija lične karte jednog od roditelja, naravno roditelja koji ima prebivalište na teritoriji opštine Stara Pazova. To sve uz obrazac koji mogu naći na internet stranici ili ovde na šalteru u opštinskoj upravi predaju i naknadno će biti obavešteni o samoj dodeli. Za ovu akciju vlada najveće interesovanje, a ona ima višestruku korist. Primarno je bezbedno prevoženje dece, ali i podrška porodicama, jer kupovina autosedišta nije mala stavka u kućnom budžetu, a za najnoviji konkurs iz opštinskog budžeta su opredeljena sredstva za nabavku 600 autosedišta. Pri samoj podeli organizuje se i kraće predavanje za roditelje, jer je jako važno da sedište bude pravilno postavljeno. Samo sedište ako nije pravilno namešteno i ako dete nije pravilno pričvršćeno nema nikakvu funkciju, tako nam je u cilju da uz podelu prvenstveno bude i edukacija koju rade licencirani predavači, a pogotovo za roditelje koji nisu mogli da dođu ili ako su poslali bake i deke po sedište ili komšije, naknadno smo dostavljali i CD-ove gde je u prezentaciji je predstavljeno samo pravilno postavljanje autosedište. Mogu vam reći, prvo nisu baš najsrećniji kada kažemo da ćemo imati predavanje koje traje možda nekih pola sata, sat vremena, međutim nakon toga nam prilaze i nama i predavaču i kažu kako je to dosta toga nisu znali i kako im je zaista bilo značajno i korisno. Obrasci se mogu preuzeti sa zvaničnog sajta ili u opštinskoj upravi opštine Stara Pazova gde se zahtevi i predaju do 21. avgusta.